čuje. Ej, pa to sigurno da nam razove Sanke. Donosi nam poklone. Ja ipak mislim da su to Irvesi. To su definitivno Deda Mrazovi pomoćnici koji se probijaju kroz oluju. Drugari, znam ja šta je to. To je Deda Mraz i donosi nam novogodišnju zujelicu. Preko brda, preko brega i debelog snega, junak i čudne sanke, srebrne i tanke. Deda Mraze, Deda Mraze, ne spreči sa staze, ne oklevaj, ne dremaj, već poklone spremaj. Nova godina je jedan od najstarijih običaja čovečanstva. Smatra se da je taj običaj star gotovo koliko i sam čovek. Slave je svi narodi i kulture koji poznaju i koriste kalendar zbog toga što je osnovna simbolika ovog praznika novi početak, mogućnost ispravljanja grešaka i dolazak boljeg perioda u životu. Zapravo, nova godina u čoveku podhranjuje nadu i veru u bolje sutra i jedan od osnovnih ljudskih pokretača. Neki kažu da su prvo Kinezi ustanovili običaj slavljanja nove godine, dok neki kažu da su to bili stari Vavilonci još u praistoriji pre 4000 godina. Njihova proslava nove godine trajala je 11 dana i svaki dan se drugačije slavio. Germani su slavili novu godinu u novembru, slavajući zapravo uspešno okončanje žetve i ubiranje plodova. Rimljani su novu godinu počeli da slave prema kalendaru koji je uveo Julije Cezar, 1. januara. Inače, kod njih je nova godina bila simbolično povezana sa Janusom, bogom sa dva lica, od kojih je jedan gledao unapred, a drugi unazad. Nova godina se obično slavi na trgovima u gradovima uz muziku, ples i vatromet u ponoć, a poslednjih 10 sekundi do ponoći se odbrojava od 10 unazad. Kako ćeš čestitati novu godinu svojoj porodici? Pa, kada bi ustali, rekao bi im srećna nova godina. Kitimo jelku, dobijemo i poklone jedna drugo i okrašavamo svoje kuća. Uvek kad se probudim za novu godinu ispred sebe vidim poklona, ja znam da nije to Deda Mrazda. Da, ja volim da pravim ukrase za novu godinu i to su neki papirni ukrasi od papira ili WC papira. Ja volim da kitim jelku tako što ću sa roditeljima ukrasiti jelku. Jelka se ukrašava tako što najlepši ukrasi se stave. Deda Mraz mi dolazi noću kad je nova godina i stavlja mnogo ukrasa na jelku. Šta još može da se kiti, a da nije jelka? Možemo da kitimo grane raznog drveća. Evo, na primjer, baš ovdje imamo okićenu brezu. Ona jako lepo izgleda zato što je njena kora bela, pa samim tim podsjeća na zimu, sneg. I uz nju lepo idu neke kugle ovih, recimo, brankastih, plavih i belih boja. Pored toga, možemo lampicama da kitimo prozore, ulazna vrata, možemo da pravimo različite venčiće, a nije klasična jelka. Zašto se jelka kiti za novu godinu? Stari Rimljani su verovali da u jelkama žive duhovi šume i onda su oni jelke kitili kako bi im šuma dala plodove, kako bi ih šuma darivala. Oni su u početku baš u šumama kitili jelke i darivali ih, a onda su počeli da seku drveće i da unose u kuću. Zašto se za novu godinu jedu kolači? Osnovni razlog zašto se jedu kolače za novu godinu, zato što imamo mnogo posla oko nove godine i oko kićenja i onda nam padne nivo šećera i onda moramo da jedemo kolače. A drugi razlog je da bi nam novogodišnji praznici bili slatki kao kolači, jedu se kolači. Kako se kite jelke? Ne postoji neki određen šablon kako se jelka kiti, ali možemo da kažemo da forma koja je najbolja za kićenje jelke je da kombinacija krupnih sitnih ukrasa uvek lepše izgleda nego kada su jednolični ukrasi na jelci. Onda što se boje tiče, bilo bi lepo da su tu dve do tri boje ili nijanse i onda se bojama, oblicima, veličinama ukrasa jelka popunjava da izgleda ravnomerno. Pravit ćemo Sneška Belića. Za Sneška Belića potrebne su nam čarape i možete naravno u konsultaciji sa mamom da nađete neke čarape koje su bušne i koje se više ne nose, da vas mama ne bi grabila.
lepše izgleda i punije kada stavimo duplu čarapu. Stavit ćemo duplu čarapu. Sada ćeš mi te Anđela pomoći da sipamo pire na čvrnu. Hvala. Sada ćemo da zavežemo. Sada vežemo vrh čarape koncem, najobičnijim. E, sad možemo da biramo. Možemo neke od tih dugmića, možemo da lepimo opet neke plodove. Dovoljno je. Super. E, može nešto drugo da se koristi? Naravno, naravno. Znači, ništa od ovoga nije striktno da mora da se koristi. Bilo šta što vi mislite da je interesantno, zanimljivo i što imate, možete da koristite. Super, samo tako malo približiš da se zalepi. Tako. Sad gotovo? Da. Ovo što je jako lako i lepo. Da, lako možete da napravite. Da li veruješ u Deda Mraza? Da, ja verujem u Deda Mraza. Da li znaš ko je Deda Mraz? Pa, znam. On je jedan dobar deda koji za Novu godinu i Božić donosi svoj deci sveta poklone. Pa, Deda Mraz ima dugačku bradu. Zvao bi ga Bradunja i malo je buckast. Deda Mrazu pomažu patuljci, Baba Mraz i Jeleni. Deda Mraz je debeo, ima crni kaiš i ima kapu i u crvenom odelu je. Ja mislim da on leti sa irosima i da je deci celom svetu poklone. Šta mislite, ko je Deda Mraz? Ko je Deda Mraz? Pa, znaš kako, Deda Mraz može da bude i Deda Mraz koji je na ulici neko ko stavi belu bradu i ko stavi kapu i ko te obraduje sa nekim malim poklonom. Može da bude i Deda Mraz tvoji, recimo, deka ili tvoja baka ili tako dalje, Deda Mrazica ili Deda Mraz, zašto da ne? U principu, Deda Mraz je neko ko nas obraduje za Novu godinu i za Božićne praznike i ko nam, možda i nije tu bitan toliko poklon koliko nam je bitno da osetimo tu pažnju i tu ljubav, pogotovo od porodice, ali tako. Padaju, padaju s neba bele. Prozujeli po školama, istraživali, razgovarali sa našim vršnjacima i saznali da bi naše drugare mnogo zanimalo kako izgledalo detinjstvo našeg poznatog plesača i pevača Aleksa Jelića. Dobar dan, Aleks. Dobar dan, dobro jutro. Zdravo, Aleksa. Zdravo, Uroše. Možete li nam reći čega se prvo sećate iz svog detinjstva? Prvo čega se sećam su tonovi gitare koje je svirao moj otac, koncerti koje sam doživeo u to neko vreme gledajući njega već sa nekih 4-5 godina. Prvo čega se sećam je takođe i da sam već sa neke 3-4 godine krenuo da putujem sa svojom majkom, pošto mi je moja mama u to vreme bila turistički vodič, tako da sam imao tu sreću da sam dosta proputovao i dosta video. Tako da od malih nogu sam nekako već krenuo i da putujem i da uživam u muzici i to je negde čega se prvo i sećam. Šta vas je u detinjstvu najviše zanimalo? U detinjstvu me je najviše zanimalo da se igram. Najviše me je zanimalo da se igram, da se družim sa prijateljima, sa drugarima. Što manje obaveze i što više druženja i uživanja, je li tako? U isto vreme tada nije bilo nekih društvenih mreža, nije bilo mobilnih telefona, tako da mi smo morali da provodimo vreme jedni s drugima, morali smo da se igramo, da li klikera, da li između vatre i tako dalje. Prosto tada smo se, ja mislim, i nekako možda čak i družili na neki drugačiji način od vas danas i tako. Da li ste već tad znali da ćete se baviti muzikom i plesom ili ste imali neku drugu želju? Ne, nisam ja znao tada ništa. Ja sam tada samo znao da se igram i da uživam i da gledam crtene filmove, da gledam muzičke programe, opstanke i neke divne emisije. Sa druge strane, sa nekih 4-5 godina sam dobio na poklon od svog oca jedan instrument. To je bio tada moj prvi instrument, violina.
I ja sam tada počeo da učim da sviram violinu, tako da negde već sa 4-5 godina sam počeo da se bavim muzikom. Nisam znao da ću se tim baviti u životu. Negde kasnije sam želeo da postanem pilot i da vozim ove velike avione. A onda posle sam želeo da postanem lekar, a onda kada sam vidio koliko u stvari toga ima da se uči i koliko je to teška jedna profesija, ipak sam se okrenuo umetnosti. Obožavao sam crtene filmove. I Tom i Jerry, i Mickey Mouse, i cela njegova rodina, i Paja, i Raja, i Gaja, i Blaja. Tako da u principu proveo sam detinjstvo stvarno srećno i uživao sam u svim tim nekim stvarima. Da li ste tada imali neku omiljenu ličnost? Da, moj zid je bio kompletno oblepljen posterima Michael Jacksona s jedne strane, a s druge strane Madone. Tako da ja sam stvarno bio od malih nogu zaluđen za te neke ličnosti koje nisu samo bili muzičari, ili tako, nisu samo bili ljudi koji glume ili nešto, već su stvarno negde bili showmeni. Neko ko nas zabavi, neko ko svojim produkcijama i koncertima nas ostavi bez daha. Ja sam baš u tim godinama negde već 7, 8, 10 godina prvi put i čuo neke pesme Michael Jacksona i prvi put vidio kako on igra i kako se okreće i potpuno sam bio fasciniran time. Tako da sam znao, negde sam znao da će to biti moja profesija i sada da ću uspeti i da pevam i da igram u isto vreme, to već nisam znao u to vreme. Kad si me najzad stavila u džep. Jako sam volio da trčim. Moj otac veoma brzo trči i stvarno onako celog života se bavi sportom, ili trči ili vozi bicikl, tako da sam ja volio da se bavim nečim što bi pored muzike moglo da mi ovi pruži neki dodatni onako dodatnu satisfakciju. Jel? A pošto smo mi, to jest ja kao deca, a i vi danas puni energije, jel tako, to negde mora da se isprzni, tako da je za to je sport ubedljivo najbolji stvar. Najbolji stvar. Prošao sam puno toga. I od kola, ansambla Kolo, te sam igrao i folklor, i te neke divne narodne igre, pa sam onda jedno vreme igrao u pozorištu na Terazijama, potpuno drugačiji smer, znači ulazimo u jedan svet mjuzikala, kabarea, divnih kostima, divnih koreografija, fenomenalnih predstava. I nakon toga, eto me u Nacionalnom teatru, u ovoj kući koja stvarno negde mi je otvorila širom vrata i koji sam veoma zahvalan. Ipak je čast igrati u Narodnom pozorištu. Beovizija je posebna priča. Ne bih da komentarišem kako sam se osjećao treći put, ali ću iskomentarisati kako sam se osjećao prva dva puta. Prvi put mi je bilo strašno. To je bilo strašan osjećaj. Zato što ja nikada nisam imao iskustvo pre toga da idem pa da recimo pevam na nekim manjim mestima, na nekim manjim dvoranama, nekim manjim prostorima. Moj prvi uživo nastup pevački je bilo pre 4000 ljudi u Sava centru. Ja sam se skamenio. Ja, meni su izgurali na scenu. Ja nisam to vidio izađem na scenu, dok to je bilo stvarno jedno za mene malo traumatično iskustvo. Ali prvi live nastup nekako mogu da sebi mogu da razumem zbog čega mi je tako bilo. Već negde drugi, treći put mi je bilo sve lakše i lakše. To jest, drugi put na Beoviziji mi je bilo uživanje, jer to je bilo do godine sledeće godine. Prvi put je bilo 2007. Drugi put je bilo 2008. S pesmom Beli jablan. I tada smo Ana i ja stvarno negde zapalili Sava centar i to je bilo divno iskustvo. Iako nismo pobedili, naša pesma je godinama bila onako veoma, veoma slušana. Jutro će reći sve, jesmo li ili ne, mi pravu ljubav imali. Vrele su ulice, svetla se ne gase, ovaj grad je dovoljan za oboje. Da li ste kao mali verovali u Deda Mraza? Da, i u Deda Mraza, i u Irvase, i u Jelene, i u sve te stvari, a da ti iskreno kažem, ponekada pomislim da možda čak i oni postoje.
Zašto da ne mislimo tako? Lepo je ponekada da čovek mašta i da dete, naravno, mašta, pogotovo u vašem uzrastu. Tako da, ne znam, a sigurno da postoji neko ko će nam nekada ulepšati nešto, a od koga ne očekujemo ništa, tako? Kako ste kao mlađi provodili Novu godinu? Kao mlađi sam provodio sa porodicom. To su bili divni zajednički trenuci kada smo svi bili na okupu, kada smo svi bili zajedno, ali uglavnom je to bilo negde u vikendici našoj, uz kamin i uz onako puno snega, tako da smo naravno već 1. januara rano ujutro smo pravili Sneška Beliće, grudvali se i tako dalje. Baš je ljubav čudna stvar, svima oči otvori, nekom svane sunčan dan, nekome sivi oblaci, svima nam je potrebna, kada u glavi nastupi kvar, a srce pukne kao zreo nar, baš je ljubav čudna stvar. Ajmo. Za jelku nam je potrebna kupica. Ja sam stavila hamer i dobili smo oblik kupe. I na nju ćemo da lepimo plodove lešnika i oraha. Orah ćemo da polovimo, znači celu jezgru. Baštenskim makazama, kako vas mašta vodi. Naravno, to je lešnik i njega ćemo isto da koristimo. To je neka vrsta alge, koja se kupuje kao ovakva, ali umjesto nje možemo da koristimo mahovinu. Ova jelka treba da stoji na radnom stolu, dok se čita lektira za vreme zimskog raspusta, da vam bude zanimljivije. Rimljani su verovali da bor daruje šišarke, kedar daje mirišljave iglice, a jela nije imala ništa da daruje i onda je dobri anđeo na vrh jelke stavio zvezdu, kako bi ona imala ljudima šta da podari. Običaj pićenja jelke povezan je sa starim verovanjima iz vremena mnogobožstva, kada su mnogi narodi, recimo Germani, verovali da drveće treba umilostiviti da bi za njihovu porodicu nastupila rodna godina. Kod starih Germana drveće su darovali da bi umilostivili bogove obično oko 21. decembra i vreme zimske kratkodnevnice kada se pod njihovom verovanjem ponovo rađao bog sunca. Jelka se ukrašava slatkišima, svetlucanim kuglama i svećama ili lampicama koje simbolizuju zvezde, kao i grudvicama vate koje predstavljaju sneg. Šta bi ti promenio kod Deda Mraza u izgledu? Pa ja bih promenio da ima šareno odelo i da ima kraću bradu i da ima plavu kapicu. Da li si videla Deda Mraza? Ja nikad nisam videla Deda Mraza, ali bih voljela da ga vidim. Deda Mraz pravi poklone kada pokupi pisma. Da li ćeš Deda Mrazu ostaviti kolač, mleko ili pismo? Ostavit ćemo jabuku i vodu, a Jerosima ću da ostavim šangarepe. Kako bi izgledala večera sa Deda Mrazom? Šta biste jeli i pričali? Pa jeli bismo jedno pečeno pile i pričali bi kao u poklonima. Mamu bih obradao za novu godinu i kupio bih joj poklon. Kako bi želela da upoznaš za novu godinu i zašto? Ja bih želela da upoznam Saru Jovanu, zato što mi ona je omiljena pevačica. Uvlači se strah u život moj. Sveća Nova godina, Sara. Hvala takođe. Da li si negde zujala u novogodišnjoj noći? Da, naravno. Obično je provedem sa porodicom i prijateljima. Tako je bilo i ove godine. Mada ponekad volim i negde da otputujem. Ali ove godine je to bilo u Beogradu. Pokušala sam da podelim to veče, tako da provedem jedno vreme sa roditeljima, zatim sa prijateljima i zaista je bilo predivno.
Da li ste verovali u Deda Mraza? Zar on ne postoji? Ja i dalje očekujem poklone ispod jelke, ne znam za vas, ali sam napisala jednu solidnu listu za ovu godinu. Ne, šalim se. Naravno da sam verovala u Deda Mraza, svakako da daje jednu posebnu čar na ovoj godini i možda podsvesno jedan deo meni i dalje veruje u njega. Imala sam zaista puno interesovanja, kao i dan danas. Od uvek sam volala da akcijam i nisam tip osobe koja je kod kuće i nema šta da radi, definitivno. Mnogo volim životinje, pa sam jedno vreme mislila da ću pisati veterinarski, da je to, pa zatim da ću možda jednog dana postati uspešna odbojkašica. Dugo godina sam bila posvećena plesu, to je bio i hip-hop, i balet, i modern ples. Međutim, evo na kraju je pevanje pobedilo, to je očigledno da uvek bila moja najveća strast i srećan što se bavim, to jest ovim, jer me zaista ispunjuje i jako sam zadovoljna tim. Moram priznati da sam imala jednu miljenicu, to moji roditelji najbolje znaju, jer su jadni i oni morali da je slušaju svaki dan, to je bila Britney Spears, koja me očarala njenim nastupima, koji su uvek bili neverovatni, zaista su držali pažnju. Volim da eksperimentišem i sa frizurama i sa šminkanjem i oblačenjem, a pogotovo sa muzikom. Adesso la verità l'unica cosa che conta. Dimmi se fare qualcosa. Vi ste nas predstavljali na Euroviziji. Kako je to izgledalo? Da li možete da nam opišete? Doživjeti tako nešto sa toliko malo prethodnog iskustva je sigurno još veći šok. Koliko to sve organizaciono savršeno. Zna se ta i ta soba za to i to. Ulaziš u jednu, stavljate gubicu, u drugu, presačiš i ta ogromna bina, publika, zatim druženje sa muzičarima iz čitavog sveta, upoznavanje sa njima i sa gradom. Mi smo bili u Malmeu i dan danas kad pogledam te snimke i fotografije, uvek me uhvati neka nostalgija, jer nam je zaista bilo predivno. Iako nismo ušli u finale, mislim da to nije umanjilo taj osjećaj, tu uspomenu divnu. Kako si kao mala provodila novu godinu? Moram priznati da se ne razlikuje nešto preterano puno. Mnogo sam vezana za svoju porodicu i za svoje prijatelje i to su obično bile, kako da kažem, tople i divne nove godine kod kuće sa puno muzike, dobre klope. I tako i dan danas najčešće provodim nove godine ili eventualno neko lepo putovanje. Kako ste tada imali želje? Pa kad sam bila mala, naravno, to su uglavnom bile igračke. I dalje podsvesno verujem u Deda Mraza i nadam se da ću i ove godine dobiti puno poklona ispod jelke. Ja pravit ću se da to nisu bili moji roditelji koji su uvek zaista originalni i kreativni 31. decembra kao i za ostala slavlja i zaista i doživljavam na neki porodičan način i volala bih da to tako i ostane jednog dana i sa mojom porodicom. Mislim da treba gajiti takve trenutke. Oh, hvala. Padaju, padaju.
Svi običaji vezani za novu godinu zapravo simbolizuju novi početak i nadu da će naredna godina biti plodna, uspešna i srećna u svakom smislu. Deda Mraz sigurno postoji. Juče mi je ostavio prelepe poklone ispod jelke. Anđela, pa nije valjda da stvarno veruješ u Deda Mraza? Naravno da verujem u Deda Mraza. Juče sam ga videla. Ej, Uroše, prestani se prepiriš. Deda Mraz naravno postoji. Hajde mi da završimo emisiju. Srećna nova godina!